Lekari u urgentnom centru su dali sve od sebe da spasu život osmomesečnoj bebi koja je preminula u Valjevu pošto je zadobila opekotine tokom kupanja. Nažalost, nisu uspeli. Kako se nezvanično saznaje u urgentnom centru u Valjevu, dete je preminulo pošto je stalo srce jer nije moglo da izdrži strahovite bolove koje je trpela. Sve se odigralo u porodičnom domu porodice koja ima četvero dece. Majka bebe koja je preminula je trudna i čeka peto dete. Kako pričaju komšije, deca iz ove porodice izgledaju zanemareno. Iz njihove kuće se stalno čuje buka, vriska i dečji plač, navode komšije. U slučaj se uključuje i centar za socijalni rad. Prema prvim nezvaničnim informacijama, u nedelju, nešto posle 20 časova u Valjevski urgentni centar, majka SN, stara 25 godina, dovela je svoje dete u besvesnom stanju sa opekotinama opasnim po život. Kako se saznaje, do tragedije najverovatnije došlo tako što je brat bebe, četvorogodišnji dečak, u momentu odsustva majke iz kupatila na slavini u kadi opustio vrelu vodu dok se u njoj nalazila njegova osmomesečna sestra. Tragedija se dogodila u porodici sa četvoro maloletne dece. Istraga o ovoj tragediji je u toku.